Udruženje Otvoreno srce sveta, koje okuplja lica sa smanjenim intelektualnim sposobnostima, već tradicionalno organizuje inkluzivne radionice na kojima učenici osnovnih i srednjih škola, kao i šira javnost, imaju priliku da se međusobno upoznaju, druže i stvaraju zajedno sa članovima udruženja. Ovoga puta radionice su organizovane u susret 3. decembru, Međunarodnom danu osoba sa invaliditetom, a na njih su pozvali učenike škole za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Varjaški, Vršačke gimnazije, Hemijsko-medicinske škole i studente Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. I ove godine smo se odazvali, kao i dugi niz godina naša škola učestvuje u ovim radionicama, jer su zaista zanimljivo, mi naučimo dosta toga sa njima, vlada dobra atmosfera i njima mnogo znači. Ne učestvuje samo medicinska škola, već i mnoge druge škole i naravno uvek se pozivaju novi, jer su ova druženja otvorena za sve i stvarno nekako i mi naučimo dosta i oni, stvarno je i humano i baš mi se sviđa. Ovakva druženja najbolja su prilika da osobe sa invaliditetom i lica sa smetnjama u razvoju pokažu šta sve znaju i umeju i koliko su bitan deo društva. Na njihovoj inkluziji treba još puno raditi, ali je evidentno da su, zahvaljujući svim sličnim aktivnostima, postali mnogo vidljiviji. Posebno što se tiče udruženja Otvoreno srce sveta, mislim da se maksimalno trudimo da pokažemo da osobe sa smanjenim intelektualnim sposobnostima žive sa nama, da mogu da žive sa nama i trebaju da žive i da one na neki način su sastavni deo ovog našeg sveta u kome mi svi živimo. Ne mogu da kažem da je to dobro, naravno uvek može bolje. Ono što uvek nama smeta, što je nama teško i što mi ne možemo jeste, ja moram da kažem, prostor koji mi nemamo i koji je to nama zaista neophodan da bismo mi mogli da radimo mnogo bolje nego što smo radili do sada. Ove inkluzivne radionice samo su deo programa kojim će ove godine u Vršcu biti obeležen Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Društvo defektologa tim povodom raspisalo je literarni i likovni konkurs za učenike osnovnih škola na temu Zajedno možemo sve, a najuspešnijima će priznanje biti uručeno 3. decembra kada će u Kulturnom centru biti upriličen i kratak program koji pripremaju članovi udruženja Otvoreno srce sveta i Izazov, učenici Vršačkih osnovnih škola i muzičke škole Josif Marinković. Program će početi u 12 časova.